Neću da imam sremuš. Ajde, jedi sremuš. Aj prvo ti. Jedi i uživaj. Nelika je nešto prezdravo. Ok, nešto da bude malo zdravo, ne voliko. Tipa Paradise, već si pao u depresiju. Uglavnom ljudi, dobrodošli u najnoviji klip, čao, hej, kako ste, mislite, dobro? Slušajte ovo, svi smo u ovom karantinu, niko od nas ne izlazi iz kuće, što je jako dobra stvar, da ne širimo dalje zarazu. Međutim, došli smo od toga da se smaramo. I zato sam napravio listu od 68 stvari. Prvo bitno je bila jedna više stvar, međutim za tu stvar se treba izaći napolje. Tako sam nju obrisao, tako će biti 68 stvari koje možda radiš u karantinu ako ti je dosadno. 420% je sigurno da ćeš se zabaviti od ove liste. Ajde, da mi je prednosti, zvuci. Zvuci neku stvar. Ima igre čarape i složi nešto, OCD. Ovo moramo raditi, brate, cijel dan sam radila. Ajde, ja ću Eto ga, složeno je. Ajem da je. Pogledaj kako se već zabavljamo, haha. Fist bump. Pogledaj smiješan video s mačkama. Struje. Treš tu. Ja se gledam jako smiješan s mačkama. To kjer? No. Mačka noise. Ventilatora. Jehej. 68 stvari za zabavu. Wow, ovdje imam baš 68. 1, 2, 28, 23, 20... Istezanje. Da, ovo su ovo neko dijete. Smišno. Pa jest malo. O, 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 nice. Ajde prvo mi ja, kako se to radi? Ti ne možeš. Gdje griješ? Griješ tu što si debel. Ovako treba napiti. Kako ne može? Šuto srdijator. Ovo kao triki. Sljedeća stvar. Photoshopuj slike. Znači, fore pokažemo originalnu sliku i onda kako smo photoshopirali. Ajde, gotovo imam prvo. Kakav sam? A mene si photoshopovalo? Da. Tako izgledam inače. Ne, ovako izdaš inače. Wow! Nije baš dovoljno. Si to malo proširila moju ruku? Da. Kao nabilo sam se šta? Ne, malo se ugojio. Ovako ti uvijek stoje obrve. I malo se povećala glavu. E, sad ćeš se lijepo iznenaditi. Ti si mnogo lepše ispala. Znači, ovo si ti. Ovo si ti inače. Evo je Samara, ti. Tu sam lepša. Ovo je lijepa goca. Ovo je goca još lepša. I kako si slatka. Ooo, izgledaš kao monstrum. Sljedeća stvar, zabava ne prestaje. Gledaj stari video o sebe. Ojoj. Goca pre 7 godina. Prihvatili se u godinu. I ja nemam da ti možda budeš manja, znači ono. To imam Jordanke i Adidas trenjerke. Kako to ima veze, brad? Ne znam, baš sam cute. Glej, glej tu gracioznost. Wow. On si pao na glavu, brat. Nisam, ali je bolalo definitivno. I nađi još neki gdje smršao, ovo ću to glavu. Ajde, sad ću ti nađi neki klip gdje sam mršao. Evo, stvarno, juče izaš klip. Ovako kad pauziram, kad mi ruka preko stomaka... Gle, každa osoba nije mršala. I ja ću reći da lažiš. Slow motion, ja dobijam šamar. Da si mršao, imaš jawline, brat. Ne, nemoj me prozivio da sam mršao, kao da je to najbitnije, daži izaš wow, izaš mlado, brat. Pa sad si isto beba. Nisam beba. Luka Cowboy. Tararam tararam tam tararam tam tararam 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 tam tararam tam tararam. Šabane. Šta je ovo? To je moj prvi video. Ovo je, brate, Music for Life, prvi srednje. Ne znam da sam tada izbacio, ali evo piše 2011. I ja sam pravio moj prvi beat. Čekaj drop, čekaj drop, čekaj drop. Šta je, evo 1500 pregleda, a Luka ima 120.000. I zašto ima 1500 pregleda? Zašto? Ti možeš staviti copyright ako neko koristi. Gledaj se drop, gledaj se drop. Ovo je kada je moja prva
izmišljena devojka me ostavila u mojim mislima da se naprave tužan bit. Nije mi se javila na chatu na Facebooku, a postio sam status koji je suptilno bio posvećen njoj i nije mi lajkovala. Daj nešto veselo, ploje tužne emocije, znači pleši i pevaj. O, damn. Čuka iz kraja, samo njemu kliču, šta ćemo s njim, tu nije najveći lik. Gde mi je kamera? Kluni, pljuni. Gde mi je patika? Kluni, pljuni. Gde mi je sestra? Kluni, pljuni. Gde mi je Kluni? Pljuni. Oj, spravno me fitu, najjači u kraju. Oooo. Premali su vreme, i tamo je stil. Charlie je osjedeo, jureći za njim. High five, please. Epic dancing. Stanoj, kako je tebi u samoizolaciji? I Stanojka, kako je vama? Izdržite. Što ima nešto bijelo na glavi? Posrte golub, brate. Ja sada, ti si radi online quiz. Koji si s Frenca? Koji si Frenca? Koji si s Frenca, može li? Može, pošto gledamo Frenca 0.24. Ajde, god si ti prvo da iPad imamo. S kim bi bilo u vezi? Molim, ili ima mene kao opcija? Rachel. I nisi izabrala Sunđer Boba. Izabrala si pravu osobu. Prevarila bi me sa njom. Da. Pa ja sam, da sam i haos. Jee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 
Koja li? Ne znam, neki random nebitan lik. Šta sam dobio ovog lika, brate? Ovaj lik nini u prve tri sezone. Dobio sam lika kojeg ni ne zna koji je. Pogledaj film koji je napravljen prije nego što se ti rodio. E, sad ćemo pogledati jedan film. Daj mi 5 minuta da ga nađem. Znači, ovo je snimljeno 1920. godine. Inače, ako hoćete gledati neke njegove filmove, imate za džabe na YouTube-u dosta filmova. To je Buster Keaton. Tad nije bilo efekata, nije bilo ničega. Ovo je kada gledaš pravu stvar. When I was 6 months old, we're in some little town. Small hotel. And I fell down a full flight of stairs at the back, to the bottom. Gledaj sad ovu scenu. Znači, tad nije bilo nikakvih efekata, lik je sve što vidiš, to je stvarno uradio. Pogotovo što je kamera statična, ne pomera se. Wow. Če pokušamo nešto slično? Nećemo. Iščešimo rame. Gledaj ovo. Gledaj ludaka. To bi trebalo jedno 5 take-ova da uspe. I uspeo iz petog. A mi snijemo YouTube klipa i mjesto da se ugledamo tu na neke crno-bele ljude. Hvala. Ajmo dalje. Ajmo dalje, a? Ovo je to drugi dan i mi nastavljamo ovaj klip. Treći dan, ljudi. Juče smo odložili klip zato što ono... Brate, razbolili smo se, zato i nije bilo redovno klipova. Nije to što mislite. Nije! Taj virus koji ne sam da spomenem jer će mi demonetizovat video. Googluj sebe? Da. He. Iskaču moj klipoj. Izlazi ovaj klip iz 2016 što sam snimao. Sada ja pokušao da budem umetnik. Svi su moji. Svi su tvoji kadrovi, nema dolaš, ja sam mi se tu ukrao sa stoka. Šta ukrao sa stoka, stoko jedna? Sve moji. Svi su tvoji. Sve su moji kadrovi. Ajde, sad smo divni. To je tvoj kadar. Moj kadar. To je tvoj kadar. Moj kadar. Gdje si našao Gingera, brat, u Srbiji. To je drugarica od Dejana. To ga sam studirao. To znači... Gdje si našao Flames? To je jedna devojka što tako radi, brati vatru, to je hobi. Nemoj lagat, zato si i mislio da su ukranj, zašto toliko dobro. Nije, on se ja pomiješao taj klip, bio je neki spored mora, nešto. Ovo je to, pored mora, evo ti kada. To nije motor Rega. Pa ne, već ti si mislio da je mora, zašto smo otrana. Ćuti, toliko dobro si mislio da sam ukrao. Draga, ovo si inače promijenilo, tu je pre bila najjako cringe slika mene i dalje je tu. Neeeee! Wow, ti bio mršao. Gle, ovdje koliko sam bio mršao. Izgledam ko ovaj prst, sad izgledam kao palat. Ju, mislim se da ovo tvoja ruka, kao što ga mršao ruku. Ti izgoči manje ožeženik. Ove zvezde interneta su idoli naše dece. Alo.rs od tipa 2012. Teen Talk 2016. Znaš da na ovom kraju nisam nišao. Stubari su prijatelji na srpski način. Oh my god, friends! Da. Wow! U politici smo bili, čovječe. Posto ubrili se nebaje politikom. Kako bih volao da imam svoj stari Facebook. Famous birthday, to. Ti si isto kao James Charles. Nisam isto. Jesi. Nisam isti kao James. Daniel Kessigi is a member of i onda sam James Charles. Ne, to sam deo Instagram stars, ali to je on i stavljen tamo. Before fame.
Gle, prvu sliku sam postavio u septembru 2013. First name Dario, sedmi sam Dario u svetu. Nisi u svijetu. U svijetu? U svijetu, brat. U svijetu nemam ni sliku, apsedni sam. Ja sam vratno prva Gordana u svijetu. Ko je Maderano, da ti manem ja. Medrano, ne Maderano. Znaš da ima Dario, Dario. Znam, ali ti znaš da sam ja sedmi Dario u cijelom svijetu. Aj, u kce Dario, da. 007, bebe. Aj, u kce. Pogledaj koga si upecala, kakvog dečka, a? Naučno ime Dario. Riba neka. Dense planting and some flat. Evo ga moj stari brate, ovo je V kontakte, to je brate kao Facebook bio na ruskom. I sobstven se muvao. Napisao ti je čao. 2010. Sa srcem. Sa cudom. Gle ti koga je ona muvala, a? Sad skričala te što pošliš njenu mužu. Sad ja. Beži ja, ja kucam, beži. Aj mogu ja, molim te. Ne može ja kucam. Ja mogu da se smijem i da klikćem. Ti dobro snimaš. Imaš ti neke neko sramotne stvari prije 18 godina? Nije, sve sam brisala. Srce vidi. Grmeč. Luči kao da si krme. I goca, grmeč. Šta da slušaš, bit ćem copyrightom. Dobila si 12 dislike-ova. U tom grmu čuči zec. Eto tebe. Da, to sam ja. Goci je Lazo. Ko ti je taj Lazo, bre? Upaš. I Nedeljko i Dragan. Oh my god. Nije te dovoljno bio Lazo. Šta si radila sad? Si ovo ti u traktoru? Da, ja vozim traktor. Ojadili su RTS za 688 miliona. Ti ja. Goco, šta radiš ti? Gde su te pare? Di je džip, Goco? 688 miliona. Zločin. Uhvatili ste. Mislila si, nema leba bez motike. Nauči da se zahvališ na tri jezika. Tamilski ćeš naučiti? Da. Urate, ovo je ambiciozno, Goco. Nanji. Nanji. Nanji kaže. Nanji. Nanji. Goco, you are beautiful. Thank you. Ne, bre, Nanji kažeš. Nanji. Smotano. Gde se priča tamilski? Tamilski? Putami. Tamli, ne znam. U Mesopotamiju. Ozbilj, ne znam. Ozbilj. Ja znam da ti znaš ako odakle si to. Dakuju. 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 Ojogao. Arigato gozaimasta. Arigato gozaimasta. Arigato gozaimasta. Arigato gozaimasta. Aj sad kaži kada si anime, Ivanaka. Ja ne gledam anime. NONI! Gledala si Death Note, nemoj se vadiš. Ne gledam. NONI! Ali gajte moje zajstvo! Zapadni teče frizerski. Frizerski. Nema ni to. Apka šukrija. Apa škuri, šta? Apška? Apka šukrija. Apška šuklija. Ne znam, ja nisam rođen za ovo. Sase Haristo. Sasu Haristo. Sasu Haristo. Dobar. Kusenem. Kusenem sipen. To je hvala lijepo, ljubim ruke. A to nisam učio, to sam znam. Švedski, brate. Ha! Ha! Daj mi kupi mene, tako. Baš se... Ha! Ruke vi ispucat ću! Ha! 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 Ja ću li daje, bolesti me obrati u glavi. Možemo brže, brate, ovaj klip će predugo trajati. Brzo trening. Igram futbol. Ajde, ja ti šutam penale. Je, pa odakle šutaš, brate? Pa da budu u kadru, nemoj! Žao mi je. Brani! Jednulo za mene. Znači, ljudi, ja Dario ovako pogodim, u šali ovako. Znate kako mene Dario pogodi? Znači, ovo je moja glava. Tako je pogodio. I tako. Ljudi, ja sam bio profesionalni golman. Kad kažem profesionalni, igrao sam na jednom turniru kad sam bio mali, u osnovnoj školi. Branio sam čak 11 golova. Ja sam u finalu od svog saigrača dobio gol kroz noge. Da. To je zvučao loš, gol kroz noge. Ljudi, ovaj klip traje dok ima baterija. Ako se ugasi kamera, znate da je kraj klipa. Odlumi deo iz predstava. O Romeo, zašto si Romeo? A? Umijemo scenu, ja sam došao kući i ti me varaš. Beži, beži!
K'o ti je taj? Šta si bacio svog ljubavnika kroz vrata? On je htio da pogleda tvoju igricu. Ovo je oružje. Snimaš na te kamere. U ocu, hoće se oponoviti. Ljudi, on nije ništa loše, samo snija svoje grlo. Ajmo dalje, molim te. Ovo je najgore. Ovo je loše, vrati. Jako bilo loše. Snimi vlog. Snimi vlog? Da. Ovo je više za vas. Evo, mi smo pokazali kako se snima vlog. He he. Yoga. Snimali smo 6 puta jogu. Viš da je uvijek zanimljivo. Sad no one ever. Zoga. Može zogu radim u gorcu. Zoga movement. Eto ga. Je li dobro? Čekaj. Znam, samo je faza. Šta je bio? Nešto sam radio. Kičo mi pukalo. Igraj žmurke. I najbolje će do 100. Fokusiraj se. Vidite ovo u ćošku. Prazna baterija. Gledat ću da nađem gocu što prije. Nemoš izaći u hodnik, brat. A malo nam je stan. A sad si ja sakrio. Dario je upravo rekao da može. Ne, kako si me našla? Ne, pojač, treba mi jedan dva sada. Nasmijao sam si, onda si mi čuo 100%, ali to je bilo. Čuo si mi kako se smijem. Da. Koliko još imamo baterije, brzo, aj spremit ćemo posle stan. Aj, čao. Ne, imamo još nema, ja mislim. Aj. Gledaj stari video sebe, to smo gledali. Joga. Sve, to sve pregledamo. Moguće smo sve uradili. Sve smo uradili. 68 stvari. Ljudi, uspjeli smo prije što se ugasila baterija.